Idemo gde drugo nego na štrand i proveravamo zašto Novosađani za Dunav tvrde da je to naše more. Šta na tu temu kažu posetioci, a šta oni koji vredno rade na preko 30 stepeni, čućemo od Ene Popov. Ena, dobro jutro, kaži nam ko ti pravi društvo na štrandu? Dobro jutro, imamo mnogo društva na štrandu danas. Imam i posetioci su tu i želela bih da razgovaram sa njima, ali moram vam priznati da koliko je vruće napolju, niko nije raspoložen za razgovor. Svi su u maniru, samo me pusti da ćutim, da ovaj dan prođe, da se što više rashladim i da ne moram da razgovaram ni sa kim, zato što svima nam malo slabije radi mozak po ovoj vrućini, ali ima onih koji moraju da su konstantno koncentrisani i kad je toplo i koji moraju konstantno da imaju fokus na tim posetiocima, da ih štite, da se brinu o njima i oni su izuzetno važni, ako ne najvažniji na štrandu. Ja ću danas porazgovarati sa jednim od njih, a to je moj gost Dragan Beković. Dobar dan. Dobar dan. Spasilac. Tako je. Kako se postaje spasilac? To me od uvek zanimalo. Ja sam gledala Baywatch kad sam bila mala, Čuvari plaže seriju i bila sam motivisana da postanem jedna od vas, da zbog Pamele Anderson ili ne znam sad, je li to možda vas motivisalo? Bilo je i toga, da. Bilo je i tih serija, jeste. Kako se postaje spasilac? Postoji obuka, postoji međunarodna organizacija koja se zove International Life Saving, koja je nadležna za nas sve. Ide se na obuku, ide se na ulazni test, prođe se obuka, usmena, teorijski, ima deo spasilaštva, ima deo prve pomoći, tako se postane spasilac, tako se krene. Koliko traje ta obuka? Nešto godinama, mesecima? To se sad nešto menja, usklađuje se sa zakonom o sportu. Mi smo realno sportsko zvanje, spasilac na vodi je sportsko zanimanje. Sad se nešto menja, čini mi se da je 360 sati ukupno obuke. Na tim obukama, pretpostavljam, trebalo bi savladati neke stilove plivanja. Koje su sve stvari koje bi trebalo savladati? Postoji ulazni test plivanja, koje se moraju osnovne norme koje se moraju savladati da bi se uopšte pristupilo obuci. Onda se u ovoj obuci uče još tehnike neke dodatne, spasilačke, naše način spasilačkog plivanja. I tako polako. Ove godine su nas ove temperature iznenadile. Kao što je na zimu, kažem, sneg je iznenadio putare, tako je nas u julu iznenadila, odnosno u junu, prilično ova temperatura koja nije baš uobičajna za ovo doba godine. Kako ste se vi snašli? Da li je možda onda bilo u porastu ljudi kojima se treba pomoći zbog vrućine ili je uobičajna situacija na štrandu? Leto je krenulo naglo. Sezona je krenula naglo. Dunav je bio izuzetno visok, do 12. juna je bilo praktično zabranjeno kupanje i zbog niske temperature Dunava, koja direktno zavisi od vodostaja. Tek 12. juna smo i pustili kupanje, kad su se stvorili uslovi, i jeste naglo malo krenulo. Oko dve nedelje se napunila plaža, za vikend smo imali isto tako visoku posjećenost, ali nisu to problemi koje, nije bilo neki veći problema, ne mogu reći. Sve u nešto uobičajeno i ništa. Ne, razmišljam, sunčanice, toplotni udari, možda neko uđe, hoće se raskladi pa mu pozli, je li bilo možda više tih situacija? Pa to sa uđe neko raskladi pa mu pozli, znači taj ko me pozlilo u vodi koja je 25 stepeni, napolju je recimo neki 40, neki 50 na pesku, ko me pozlilo, kad je, znači na tako maloj temperaturnoj razlici, njemu bi pozlilo i da je popio neko hladno piće praktično. Znači da tu nešto nije verovatno s organizmom bilo unutra. Svakako se svima preporučuje i znači apelujemo lagani ulazak u vodu, u svakom slučaju nikad ne znamo, tako je obavezno, znači kreće se od perifernih delova pa lagano oko srca i sve da bi eventualno, nikad ne znamo kako nam je stanje u organizam u tom trenutku, da bi izbjegli bilo kako iznenađenje. Bilo je možda jedno, dva slučaja, tako neka, ali hvala Bogu, dobro se je završilo. Koje su najčešće situacije kada ljudi uđu u vodu? Šta je to, pretpostavljam, pa ne znam, nekako davljenja, možda slabije, zato što su već dobri svi plivači ili grešim? Nije, davljenja ne nastaju zbog plivanja. Znači, kako da kažem, zona bezbednosti naša, koja je ograničena buvama, ne predstavlja samo zonu dubine, kako da kažem. Znači, one jesu bove nameštene na 1,60 m, što je po zakonu propisano, ali one uglavnom, mutna je voda, vrebaju razne opasnosti ispod vode, znači nevidljive neke stvari. Kao na primer? Pa ne znam, nepredvidivo
dno, recimo. Može biti nekih rupa, pesak je, da, iznenadna ovaj, dubina. Tu čovjek onako može da se iznenadi, da se šokira, da ne zna u trenutku šta mu se dešava. E, onda tu kreće neki proces koji nije baš prijatan i gde lako se pomogne ako se pomogne na vreme. Znači, spasioci mora da su na nivou, ali kažem, ta zona bezbednosti, ako nije povređena od strane kupača, znači ako ne prelaze bove, glavno se prolazi. Da. Tako je, bit će okej. Okay. Dragane, mnogo hvala na razgovoru. Hvala vam što ste tu svakodnevno da brinete o nama, vašim građanima koji dođu ovde da se rashlađuju, sunčaju, uživaju na plaži. Nadam se da ćemo se još jednom sresti za vreme ovog leta da porazgovaramo, pa možda eto na kraju sezone da vidimo kako je sezona prošla. Uvek ste dobrodošli. Hvala vam mnogo. Studio! Ena, toplo je napolje, eto, čuli smo preporuke spasioca. Hoćeš li ti malo da zaplivaš u ovom našem Dunavu, s obzirom da je Svetski dan Dunava? Vrlo rado, da, i nije slučajno što smo danas ovde. Međutim, drage moje, ja moram da idem na sledeći link, tako da za mene danas nema odmora, samo rad. E, onda ti oprošteno. Ništa, Ena, onda kad završimo jutarnji, idemo zajedno, sve tri.